oni će okresu ako bude bilo malo neba za peku brate. A slabo ima. Ne je puno malo. A imala sam ja doskora lanjski. Doskora bilo. Volim ja malo. Ma je, ne timo, neka ga, jebis, neka ga, otpiri se malo vatra, ovo je sitnija drva, nam nisu nas suvara zvuka, bila su nam ukro, drogu me lijepe, tačiš, sine, hoću da ti kažem, neću sakrat od tebe, ja sam to videla, našla sam stu i šećerni popola, steštenuo pod našom ladarom, jedna kamarca, a jedna kamarca više drvo gore, kod one štivi. A ja to pogrnim sve na lopacu, pa vozim tamo u jarak kod orasa. Pa ćeš ti to vidjet nekada, na ogudu i toliko, kod to nama neko, neko vozi. E nek se on jede govna, jel? Uzna sam vida, vojđa i ja njemu rekla, marš tamo. Bolje da se uzna svog kasenih tebe. Ko si ti meni? Kaže pa, umovi smo mi marš. I na njega maršma. A iza sve, kad sam se prema, ne nikoga ubit. Pokrijem se ja i vaku i ovo. Oni svoje i organa, oni me topar. A imam gore još dvoje organa. I velika deka. Ja za onu veliku kupla. Spomeni. Ima svoje troje djece, a neka i njegove djece. Voli me u srdi sva sve kao ove tri. To su muške glave. To je fini ljudi. Da će žene njeli od nje. Pa kakve će žene njeha napraviti, kakvi će on biti. I će biti rogat ili repat, to se ne zna. Nešto. A one su dobra djeca. Bojca. Moj Sergio dođe, ali onaj neće, nema ga. Da on za meni javi, nema tu. Ima dvoje gladi. Jesi one kumpire si još da su, da su u dačkama, opet ću se vratiti. Nije si u. Jesam. Ja nisam ni videla da ti dolje neđe u ovu. Još, ja vidim danas kad, možda je moja djeca, a ti dolje ošu, poznam se da, vidim da nije crveno, ne vam ne bih poznala. Pa ti dolje oru, ja nisam ni znala za to, bo ne mogu dolje otići, ne vidim ja. I sad ne vidim ni tukova, jesu li ono? Još se ja nisam odmorila. A dođe ti, sam tebe vidio od dvoj kupijer, on neće ja dobro ući otići. Ne mi imaju trove, smetam trova. Troje pataka tam na njih, tam na njih, gdje spali kosije. A gdje su koni? Kad ima jedna popela se na ograd i tam ima i mali. A ovoga ne ima ovo. On se vam čuje. Gdje mi to zajedno sam tam? Velim neko idem do nije zvodi dok ti je kiša pala. Ne piđemo od napoda. Hvala. Nije
sam i uči donosio. Imala sam malo kuli, pa se mi pila, ne treba mi voda, ali sad nijem ni tu, pa Bože mi, bit će. Bože i bravo. Brat, kad nije kod kuće, kad je oteran.